S obzirom da vlada Srbije, gospodine Pavloviću, nije ispunila svoje obećanja, zapravo ne u potpunosti, dva je ispunila kada ste potpisali sporazum o prekidu štrajka od prošle, odnosno s početka ove godine, vi ste na ovaj način sada obustavom rada, odnosno neodržavanjem jednog časa u prepodnevnoj i prvog časa u popodnevnoj smeni, napravili vam pritisak na vladu da se ispune ostala dva zahteva koja nisu ispunjena. Evo da kažemo konkretnije o čemu se radi. Pa kao što ste vi rekli, krajem prošle godine i početkom ove godine bio je petomesečni štrajk, jel tako, u celoj Srbiji. Bila su četiri zahteva, znači izmena kolektivnog ugovora i bolje regulisanje problema, rešavanja problema tehnoloških viškova, što je vrlo značajno u prosveti. Zatim drugi zahtev je bio da se da neka jednokratna pomoć u nekakvom dogovorenom iznosu da bi se malo kompenzovalo ono smanjenje plate od prošle godine od 10%. Zatim da se izmeni zakon o osnovama obrazovanja i vaspitanja u dva člana 130 i 131 koji su upravo vezani za rešavanje problema tehnoloških viškova i da se na bolji način reši trajno finansiranje plata zaposlenih u prosveti, odnosno nešto što se zove možda platni razred ili na drugi način, odnosno da se izvrši ujednačenje plata svih koji se finansiraju iz budžeta. Znači, štrajk je trajao pet meseca, sva četiri sindikata reprezentativna su učestvovala, u stvari učestvovali su svi i oni koji nisu članovi sindikata, jer su ljudi prepoznali da je to u njihovom interesu. I došlo je do nekog sporazuma posle tih pet meseci, znači dogovoreno je da se izmene ti članovi kolektivnog ugovora, usvojen je novi kolektivni ugovor, ta izmena je bila veoma u korist zaposlenih, znači da se bolje rešava problem tehnoloških viškova, zatim da se dobija jubilarna nagrada i za 35 godina staža. Zatim, znači, platni razredi, izmenjen je ta dva člana zakona, osnovama obrazovanja i vaspitanja su izmenjena. Međutim, šta se dešava? Kako vreme odmiče, znači, kolektivni ugovor i zakon su izmenjeni, to je u redu. Ali od dogovora za tu jednokratnu pomoć nije bilo ništa. Po sporazumu trebao je dogovor da bude završen do 1. juna, znači da se dogovori iznos i neki rok kad će to da se desi. Niti je dogovoren iznos, niti je dogovoren rok. Znači, to je jedno. Što se tiče platnog razreda, bila je obaveza svih budžetskih korisnika da do 1. juna dostave svoje predloge tih platnih razreda, takozvanih kakav da bude model finansiranja, znači plata iz budžeta. To su uradili samo predstavnici sindikata prosvete. Ostali budžetski korisnici nisu. Zato što im jednostavno ne ide u prilog ili nisu bili organizovani. Svake nedelje, najmanje dva dopisa su slali sindikati. Svake nedelje, bukvalno, i u toku letnjeg raspusta i godišnjih odmora, dva dopisa Ministarstvu prosvete, finansije i vladi. Znači, to su tri adrese gde su redovno vraćali, sa zahtevom da se ispoštuju ona dva, znači, člana ugovora, to su ti platni razredi i ta jednokratna naknada. Međutim, odgovora ili nije bilo, ili je bilo, vidjet ćemo uskoro. Znači, potpuno neodređeno. Tako je to išlo, evo, do sada. Međutim, sindikati i zaposleni su naravno shvatili da na ovaj način ne može da se reši problem, da mora da se vrši pritisak. A naš način da vršimo pritisak na vlast je da štrajkujemo. I to je zakonski dozvoljena i predviđena mogućnost, tako da koristimo svoje zakonsko pravo, znači da se borimo za to što nisu realizovali, da se realizuje. Juče i prekjuče su bila dva sastanka, znači prvo je bio i prekjuče u ponedeljak, bilo je opet obećanje, pa bit će, pa vidjet ćemo, pa ima para, pa nema para. Onda kada su predstavnici sindikata rekli, znači, definitivno je, znači, idemo u štrajk. Za ovaj štrajk, inače, nije potrebno 10 dana ranije da se najavljuje, nego samo 24 časa, kad je štrajk upozorenje. Tako je.
rekli su onda idemo. Da bi u ponedeljak predveče kasno bili pozvani ponovo predstavnici sva četiri sindikata da dođu na sastanak koji se održao juče, znači utorak, i tamo su vršili ubeđivanje, pa biće, ali opet bez ikakvih konkretnih naznaka kada bi to bilo. I onda su zvali predsednika vlade, navodno ne znamo mi da li jesu ili nisu, znači zvao je ministar nekoga, rekao da razgovara sa predsednikom vlade, Vučićem, i da je on pozvao predstavnike sindikata idućeg ponedeljka, znači sad u ponedeljak, da u kabinetu predsednika vlade bude sastanak predstavnika sindikata i predstavnika vlade, znači ministar finansija mora dođe, ministar prosvete, predsednik vlade, tako da je to nezvanično zakazani sastanak za ponedeljak na najvišem nivou. E dobro, do tada, da li će vaš pritisak na ovakav način biti nastavljen i dalje? Pa gledajte, sad moramo dobijemo prvo odgovor. Znači ovo je, pa se daje recimo desetak dana, morate da date drugoj strani da nekakav konkretan odgovor smisli da nešto, znači konkretno ponudi ili ne. Ako ne, onda ćemo morati da radikalizujemo, znači da idemo na ono što smo već imali krajem prošle godine. I samo da vas pitam na lokalu, da li ste postigli dogovor da danas štrajk upozorenja bude u svim školama realizovan? Znate kako, to sa sigurnošću ne mogu, obzirom da je rano, još traje prvi čas, nemam još podatke iz svih škola. Ja sam radio sa svim školama, pošto u svim školama ima sindikat Nezavisnost, ovi drugi sindikati su malo manje zastupljeni. Imam nezvanične podatke, recimo u školi Sveti Sava da su se dobro organizovali, Mlekarska, ali morate da proverite to sa njima, zaista u ovom trenutku baš ne znam. I samo vrlo kratko na kraju, koliko se ozbiljno sugestije sindikata uzimaju da bi se zaista krenulo u platne razrede, ajde recimo oko jednokratne pomoći, to se nekako lakše čini mi se možda prevaziđi, ali kad ovo drugo pitanje, kada se o njemu radi, smatram da je jako važno da se čuju sugestije, predlozi i ljudi koji su naravno iz prosvete. To ste potpuno u pravu, jer mi najbolje znamo kakva je struktura zaposlenih i kakve su potrebe, znači, za zaposlenim ljudima. I sindikat je napravio svoj predlog sistematizacije radnih mesta, rangove radnih mesta i tako dalje. Znači, mi smo to napravili. E sad, možda to neće biti u potpunosti usvojeno, možda će biti neke modifikacije, ali to je urađeno. Tako trebalo bi i drugi državni službenici to da urade, znači zdravstvo, sudstvo, pa ćemo da vidimo šta će da bude. U svakom slučaju, to bi trebalo određeni red da uvede, da svi ako rade nedeljom dobiju naknadu, ako, znači, otprilike za isti nivo obrazovanja trebalo bi da imaju bar približno istu platu, ako ne istu platu. Imajući u vidu, naravno, i angažovanje. Tako je, to plus, pazite, uslovi rada su dodatno nešta. Ko radi po smenama, ko radi vikendom, praznikom, normalno je da to treba da mu se posebno plati.